Mislila sam već neko vreme da vam pokažem i ja šta sam sve kupovala preko stranih sajtova. Ja već kupujem skoro 2 godine od kad su uveli nas da može da se poveže kartica sa PayPalom. Do tad mi je bilo nesigurno, nisam smela da ostavljam broj moje kartice njima tamo, ali od kako možemo da se povežemo sa PayPalom, ja kupujem preko stranih sajtova. Znači, povezala sam tu moju karticu sa PayPalom, ona mi daje sigurnost, ne moram da ukucavam šifre i one zadnje brojeve moje kartice, nego to sve PayPal uradi i tako mi je ta sigurna kupovina. Iskrena da budem, kupujem preko sajtova samo koja prima PayPal, koja ne prima, tu i ne kupujem. Najčešće kupujem preko eBay-a, nekako sam navikla, sa njima sam prvo počela da to radim i nekako su mi oni onako provereni, znam otprilike i kako funkcioniše. Ukoliko ne stigne, zaista mi se vrate pare u roku od 48 sati i najčešće je to i mnogo pre. Ima jeftiniji sajtova kao što je AliExpress, ali ne primaju PayPal, ja nekako nisam sigurna i zato ne poručujem preko njih. Ima drugih još sad novih sajtova koji su stvarno super. Gledala sam ih nešto ovih dana i može se i preko njih kupovati, ali eto ja preko eBay-a, ali ne znači da neću i preko nekih drugih. Htela sam da vam pokažem šta sam sve kupovala, možda neću sve, naravno da neću sve, jer umeđu vremenu sam nešto i pogubila i uništila, ali eto, ajde da vam pokažem otprilike šta je to sve bilo. Ajde, počet ću od onog što sve žene najviše vole i što je najaktuelnije. To su ove četkice sa ovom kao drvenom ručkom. Te četkice, čini mi se da su najbolje. Kupovala sam još dva, tri neka druga kompleta. Nisu tako dobre kao ove. Ove su četkice fenomenalne. Ja sad ne mogu da ocenim da li je ovo prirodna dlaka, ali kao da jeste, stvarno, nije uopšte ona plastika. Znači, stvarno su najbolje od tih što može da se ponude preko tih sajtova. Mislim da sam platila, ovde je bilo 25 komada, imam ih još, nego nisam mogla sve da vam donesem, neke su i zabrljane, uprljane. Da sam platila 700 dinara, 25 komada, a stvarno je super su, zaista su super. Ovih dana mi je stiglo, to je najnovija četka. Htjela sam da kupim više komada, ali nisam znala šta će mi stići. Preko slike je delovala fenomenalno i zaista jeste. Pogrešila sam, trebala sam kupim 5 komada i da vam poklonim. To ću da uradim. Ova četka je boli glava. Stvarno je super. Tako je odlična, gusta. Nije za puder, zato što upije dosta puder, ali za nanošenje hajlajtera i za neko senčenje je stvarno fenomenalna. I ovo je najnovija četkica u ponudi i stvarno preporučujem svima. Mislim da sam je platila, ja sad nisam sigurna, ali mislim je 150 dinara ili 250 dinara. Ja sad nemam pojma da sam kupovala još nešto sa istog sajta. Htela sam još da vam kažem da preko eBay-a ima ona ocena prodavca. To je vrlo bitno, jer ukoliko je ocena ispod 98, može lako se desi da prodavac ne pošalje, znači nisu neki baš od reči, nisu neki pouzdani. Preko 98 obično vam stigne ono što ste poručili, ali zaista ne treba se ni brinuti, ukoliko ne stigne, vrate novac i nema tu šta, sve bude okej. Okay. Evo, moram vam pokažem ovu ogrlicu, ovo je nešto na brown. Mnogo mi se svidela, ne znam zašto devojke ne vole brown, meni je brown čokolada fenomenalna. Ja kad vidim one crnkinje koje nose onu čokoladu u boju, a one onako potamnale, to mi je stvarno super. Tako se meni učinilo da će mi lepo stajati ta brown boja. Ne vidi se, ovde sad deluje mi da kod vas deluje malo crvenkasto, ali nije baš i čokolada. Ovu ogrlicu sam platila, mislim, 300 dinara, a kod naših Kineza ova oglica može da bude i 700, 800, čak 1000 i po, videla sam negde u gradu. Takođe ovu bluzu što imam na sebi, ne mogu sada da vam pokažem, isto je fenomenalna, fenomenalna. Ima ovako šišmiš rukave, isto je neka čokolada broja i nju sam, nisam bila sigurna zbog broja, pošto mi malo ovako krupni imamo problem, međutim, potrefila sam. Kupila sam XL i
Dobro mi je bilo. Ova olovka za obrve, nisam potrefila boju, inače je dobra, ali boja je loša, ali prosto nisam ja dobro ocenila. Ono što je, da, kupila sam bronzer jedan, pa sam htela da vidim kakav će biti i mogu vam reći da je boli glava. Super je. Ništa se ne razlikuje od ovih sad markiranih bronzera što se kupe. Vidite, ovdje ima tri nijanse. Super je, stvarno. Baš sam, bilo je nešto stvarno jeftino, rekao, baš da probam i nisam se pokala, odličan je. E, kupila sam mali set za održavanje obrva. Vidite, ovdje imam češljić i ovdje kao neki žiletić koji, znači, evo ovako, zadignete obrve, zadignete i višak precepite ili presečete, ima ovdje žilet. Dobila sam i rezervni žilet i ovo je fenomenalna stvarčica. Ja mislim da je ovo bilo nekdo oko 200 dinara, ne znam. Boje za kosu, one krede, ja volim tako da se malo ludiram. Moja čerka meni kaže da nisam normalna, sam luđa od nje, ali evo krede za kosu. Maleckke su, nema puno, ali su boje stvarno super, vidite. I zaista može da se oboji pramen kose u koju god hoćete boju. Čak i tamna kosa može da bude roze. Ima puno videa koji pokazuju kako se to boji. Ja vam to neću pokazivati, gledam da bude nešto što ne znate. E, kupila sam ove štipaljke. Ove štipaljke su super, uzela sam 5 komada u kutiji su bile. Ne mogu sada da nađem još 3, negde su po kući. Ovakve štipaljke, znači pogotovo kada hoćete neku frizuru da napravite pa da uhvatite onako dugačko, pogotovo za one talase, su odlične, još da su duže bile bi još bolje, ali ovakve štipaljke u našim tim nekim radnjama za kozmetiku i tako košta jedna, ja mislim 200 dinara. Ja sam platila 5 komada 200 dinara, a odlične su, zaista su super, onako su i plastificirane i izdržljive i stvarno su prave profesionalne štipaljke koje mogu da postoje. Super su. Senke, također sam kupila jedan neke Magic, ovo je neka senka, ne znam što me povuklo da uzem, čini mi se zbog ove neke ljubičaste, ne znam tačno šta me povuklo da kupim, isto nije loša, nije sad nešto specijalno, ali nije ni loša. Da, moram da vam pokažem, ovo je moj telefon, Lumia 625, kupila sam ovu masku, već imam 2 godine ovu masku, ovo je kožna maska, za telefon, već sam malo isprljala, već je prana 100 puta, evo vidite ovde, ovo ne može da se opere, ali je koža, pošto koža upija, ne može već, mislim, može, ali već derem tu, pa mi je žao. Verujte, ja sam ovo platila 600 dinara u masku koža, znači prava koža, a kod nas ovakva maska, prvo nije ni, ne može ni da se nađe, ukoliko i nađemo nešto slično, ali da je kožno, je oko 2000. Poručivala sam, ja mislim, još jedno 2-3 maske, ne mogu da ih nađem, ali nekako ovu najviše volim, zato što je stvarno onako luda. Te druge maske sam plaćala još jeftinije, mislim 300 dinara. Ova je bila najskuplja, ali kažem vam, da, zašto je najskuplja i stvarno je super. Poručivala sam inače i drugaricama maske, sigurno jedno 20-ak sam poručila i sve su stigle i sve su bile onakve kakve su na slici, tako da zaista nije problem nikakav. Kape sam poručivala dosta, evo jedna od tih kapa, ovo je stvarno prava, mislim, vuna, nije neka sintetika, ima i ovu kapu obožavam, imam i narandžastu, imam još 2 boje neke i to je stvarno baš tamo pravi i ne kajem se što sam poručila. Poručila sam ovu košulju, ovo je prava košulja pamučna, stvarno je prelepa, mnogo je lepa i ovaj materijal je super. Ja stvarno ne ponosim sintetiku, dobijam alergiju, zaista ne mogu da podnesem i divim se stvarno ljudima koji to mogu da nose, ja kažem ne znaju koliko su srećni. Ja ne mogu, ja dobijam napad panike, ali stvarno, ovo mi ne smeta i stvarno sam prezadovoljna s ovom košuljom i mnogo je volim i lepa boja i htjela sam kupiti u svim bojama, ali nisam smela da preterujem.
Da, kupila sam još jednu neku čipkastu kao bluzu, ne znam šta me uhvatilo, ovo je zeleno, ono zeleno drečevo, sad na kameri izgleda plavo, ali je zeleno, eto, uhvatilo me nešto da nosim to zeleno sa crvenim cipelama. Još nisam to tako obukla, ali ako budem obukla, snimaću se da vam pokažem kakva sam u zelenoj bluzi sa crvenim cipelama. Kupovala sam još dosta ogrlica, imam ih tamo još dve, tri, nego neke ste od njih videli na mojim videima, pa da se ne ponavljam. Kupila sam ovu ludu narukvicu, zlatnu, ona mi se mnogo svidela, nju još nisam nikad stavila, ali stvarno onako, baš je luda, kao ona disko kugla je, super je. Svašta sam još poručila, ne mogu da se setim, tako svakakve neke gluposti. U principu, većina stvari mi je stiglo, neka bude da 30% stvari mi nije stiglo. Svaki put mi se novac vratio i dalje ću da kupujem. Moja čerka je čak kupila i cipele. Naplatili su naši carinu, iako je bila kao free poštarina. Tako da ti malo veći paketi su kritični, ne znate šta će da se desi kada stigne na našu adresu, ali ovako neke sitnice nije nikakav problem, mada moja čerka je platila tu carinu našima, možda negde oko 600 dinara, platila je cipele 1600, tako da je to došlo oko 2000, verujte, za te pare takve cipele ne bi mogla da kupi ovde, tako da joj se opet isplatilo. Eto, to sam ja kupovala sve preko eBay-a. Toplo preporučujem svima, ali zaista samo da se prvo povežete preko PayPala. Ljubim vas, prijavite se na kanal. Sledeće što ćete gledati, gledat ćete... Ne, ništa. Lupetam. Prijavite se na moj kanal. Ima najnovije na YouTube-u je ta anketa. Gore vam izlaze oni naslovi koji kao su predlozi za šta da gledate, pa ima anketa, tu vam se postavlja neko pitanje, odgovarajte na tu anketu, što da ne, da vidimo šta će biti s tom anketom na kraju. Uglavnom, prijavite se na kanal, pratite me, bit će tu još zanimljivih tema, pripremila sam vam svašta i to je to, ljubim vas, čao! Ne birajte ništa drugo, ne treba vam ni novac.